Idina vikendica, tako ću da kažem, ali čija će biti, to će tebe se vidi, a? Ja, pa to je zdravije, znaš. Ovaj deo ovde uvek smo rešili da bude bašta, zbog vode ovde. Da. Ovo je prazni luk, kaže i ova kad sam sadila prazni luk, kaže dve vade da napraviš. Ja kupim luk i počnem da sadim. I onda otprilike podelim na pola, pa ovde stavim, pa ovde, pa ovde, na 2 reda. Da. Sad meni komšija kaže, ne, Zorice, to kaže da zgustiš duplo, rekao, ubiću te. Lele. Ubiću te i morala sam da dokupim prazni luk. Da. Znači, ovo je karfiol. A, to nije kupus, a? To je karfiol, a ovo je kej. Kej, dobro, Kej ima i dole kej. Ovo je paradajz naknadno. To znamo. Ova prva 4 reda paprike tamo, to je iz instituta kupljena paprika, treba bude... Kako smo ga mi vječe zvali? Muda. Pa sad, baš ti ga pretera sada. Evo ga palaso. Pa ima znači, a? Porasli već. Stavi u sankciju preko zime. Samo krastavci slabo ove godine nešto. Inače, paradajz. Samo, pogledaj. Paradajz, Mora ima 50 ovo da snimiš, pogledaj šta je. Ovdje smo brojili, ima 50 ovdje. 50 i plus ovo što će da veši. 50. A ovo boranije tamo, za jesni. Raža i da bude jedna oko. Grašak, 30 kila, ljuska, očišćen 30 kila imam u zamrzivaču grašak. Još uvek? Pa kad će potrošite to? A pa to... Trošimo do 96. Lele. Ali znaš šta me čudi? Dok mi nismo Ja odrasla na tome, sećaš se u Rijeci, mi smo sve tako imali, samo što je bilo zato što je minijaturno mala kuhinjica i onda ajde šta će da kupimo i kupimo to. Slušaj, to je odlično, jesi odrasla, samo što nije bilo tako lepo, znaš. Bilo je onaj kajkal, kan. Koja ima rad. Ona je to Borice i tu je i ostalo. Jao, ljudi, što fino. To je mnogo lepo. Šta ti je ovo plakar samo? Ovdje ovo, brato za... To je za hodnik, nego... Ne, vi zaista odavde, nego ne može suprotno. Baš sunce. Inače vidi se odavde Rtanj, vidi se Tupilnica i vidi se Deliovan. Super. Tamo još jedna vikendica, ne prska uopšte. To je to druga... Ko je to izmislio? Što to smo kupili, ne znam šta to ovi naši... To naš lepo vidi. Ti su na sredinu, rekao, pretpostavljam da ćeš da imaš sine koji će da želi pobegne od tebe, rekao, pa taman da možda ima da gradi, vidiš kako izgleda. Ovde bre sutra dan, to kad počnu sada kupuju, pa šta će radiš? Kultivira. Ko šta radi i ova kultivira? Iza leva, drži treba. Da vidimo je li ima trava, more ima be, Jole, vadi ga. Pa dobro, nema smisla, sad ima gosti. Vidite, zgriže za nogu. Šta si radila tu? Isto, vidi, gledaj. Isto to traži sada, vidi. Sve isto, bre. To isto si izašle glavice sve. Sve imate ove bugarske slavine. Da. Pa je fino. Kako koja Tata kupio i nama isto čuti. Kako koja popažnjeni... To su dobre, to su otvrste slavine. Šta znači da se u šrafi? Ima, će se u šrafi... O, patent. Može zbog patenta ne čeka to da uvedeš. Hoćeš da ti da se slikam ja malo? Pa nego. Ajde. Imaš sad polako pa ćeš stigli. A kako sa onom izmjenom, Božem, sa ono da se konsolio? Ima da se kupi, a ima da se kupi i pumpe za sušavanje. Odmah od travnjaka, pa bazen, pa tu sam metane rešetke, tu na ivicu sam ovih. Pa da vidite, komšiluk ovdje.
Ja bih rekao da je ona. Sunce zalazi, pogledaj. Pa ja baš to sam sada htjela pitati. Da. Svako veče. To tebi ne smijem da kažem. Javite. Ja sam se slabo slikao ovdje, kad ovo crveno vidiš znači da snima. Ja. To nisam video. Tako da ne možeš ti nas da Jel imate nešto da izjavite za američku javnost? Pa evo da im poručiš kako živimo u embargu, razumiješ? Neka vide. Da bome. Da nemamo šta da jedemo i da pijemo. Ne, sad ja, ali... Jedemo lubenicu i pijemo piće. I krasni veliki kukuruzi iza vas. Evo, tako je. Tako da gladiš, dođeš ovdje, okineš jedan koren, dva i... Da bome. I gotovo.